pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu, tačnije u 20. epizodu najjačeg serijala na Balkanu. Stvarno sam vam zahvalan na neverovatnoj podršci, hvala vam do neba, evo zajedničkim snagama smo uspjeli da napravimo najjači serijal na Balkanu, kao što sam i rekao već 20. epizoda. Tako da samo nastavite da šaljete četove i ne brinite, nastavit ćemo da snimamo ovaj serijal dokle god budemo imali četove, tako da samo rokajte. A mi sada možemo pređemo na video, to jest ne možemo ako me nisi zapratio na Instagramu i subscribe-ov se na kanal. Našao sam devojku. I kakva je? 7000 followera. Ovdje je fora kao ako ima 7000 followersa, znači što veći broj followersa ima, to je bolja riba, a ako ima manje followersa, to onda ne valja, nije to. Ali zapravo to je glupost, znači to nema nikakve veze. Mislim, ajde razumem da su nekome bitni followersi, na primjer kao mi koji se bavimo javnim poslom. Meni na primjer jako bitno da sam povezan sa vama i na drugim društvenim mrežama, ne samo na YouTube-u. Pa i to je okej, normalno. Ali ako se ne baviš javnim poslom, nego su ti followersi nebitna stvar skroz. Okej, ne znam, znači, mislim da je ovo skroz glupo komentarisati uopšte, tako da idemo dalje. Mala, hoćeš da budeš sa mnom? Ne, moje srce pripada drugom. Nema veze, imaš ti drugih organa. Baja u fazonu, možda mi daš bubreg, na primjer, koji bi verovatno kasnije prodao za grdne pare i ono, obogatio se. Okej, ovo malo deluje brutalno i onako creepy, tako da nećemo da komentarišemo. Brate, ja mislim da imam super moć. Koju super moć? Nevidljiv sam za žene. Au, razeru. Pa to i nije neka moć s kojom treba da se ponosiš, pošto je to realno loše. Ali dobro, mislim, okej, ako tebi ne smeta ni meni, znaš. Brate, jel se kaže pčela ili čela? Pčela, brate. Au, danas me nešto ujelo na sred pčela. Dobro, mislim, nemoguće da je ovo stvarno, znači nema šanse da je neko ovoliko glup, ali je smešna fora, tako da za ovaj serijal topina. Što je bilo, ljuta si? Ne. Sigurno? Da. Može pusa kad te vidim. Neka ti da ona što je lajkaš slike. To ti kažem, u razoru, nije ljuta uopšte. Uopšte nije ljuta, vidi, toliko je srećna, samo eto, ono, neće da te poljubi jer je srećna. Bog, vidio sam oglas da prodaješ iPhone 5s, pa me zanima cena, stanje i odakle si. Pozdrav, iz sela Kove Poljane sam. Stanje je odlično, 7 od 10, praktički je nov mobitel, star godinu i 2 meseca, cena je bila 500 evra, ali mogu ti ja spustiti na 470, kako ti to zvuči? To mi zvuči gore od zadnjeg albuma Hanke Paldum, osim ako mob nije omotan u novčanicu od 200 evra. Preporučujem ti spustiš cenu, spustili te u grob, da bog da. Smiri se, mobitel je zlatan, očuvan i izvrsno radi. 450 evra je zadnja cena, uz njega dobiješ kutiju, račun, slušalice, šta ti još treba? Treba mi i punjač da te udavim kablom konjima. Bukvalno, brate, ovaj lik što prodaje ovaj telefon ne da ne zna da prodaje, toliko ne zna da odredi cenu telefona, tako da bi bolje bilo na njegovom mjestu da ovaj telefon ni ne prodaje. Ili bi možda bilo bolje da ga ovaj batica stvarno udavi ovim kablom. O, di si Nina, pa nemate ko psovki u Starom Zavetu, šta ima? Haha, zanimljiv ulet. A odgovor? Ne znamo se i nemam vremena odgovarat. U Louis Vuittonu sam. Ne znam jesi li čuo za to. I tražim torbicu neku, kad budeš imao 5000 evra da mi priuštiš jednu, čućemo se, a do tad se drži ovih jeftinjera. Ćao. Haha, normalno da imam 5000. Nisam baš sigurna, ali ako imaš, oprosti na uvredljivoj poruci. Sad izvini ako ima, a? Sorry, nije se poslala poruka do kraja. Face mi šteka ko tvoj mentalni sklop. Imam 5000, ali metaka u puškom mitraljezu da te probušim i napravim mentaler. Sir, od tebe, a ne mogu čitam do kraja, već. Predugačak tekst, ali mnogo dobro, znači ne znam ko je ovaj lik, ali stvarno je ono legenda, brate, svaka ti čast, ali si je usro, ajoj. Ljubavi, hoćemo li se i večeras? Ne mogu, mama mi je kući. Pa nema veze, može i mama sa nama ako hoće. Pitaću ako želi, javit ću ti. Važi, požuri samo, jedva čekam. Okej. What the fuck? Šta je ovo? Ma ovo ne da je namešteno, nego vidi, ako je ovo stvarno... Neću da komentarišem onda, znaš. A jebote, ozbiljan sam. Mislim, proveravam, zajebo si me par puta. Ozbiljan sam, oš bit moja. Oću, šalim se. Ne, ova fora sa šalim se će mi uvek biti smešna. Stefane, sutra u 12:30 te čekam kod Donju autobusku. A ti si,
Ja sam, čekaj, ali moguće da neko ovo skonto u fazonu, a ti si kao, a to si ti, on kao ja sam taj. Pa jebote. Da, očigledno neki ljudi ne kapiraju preko poruke kada ih neko nešto pita, pa bi očigledno trebalo da im se nacrta. Nemoj, u redu je, sama ću ja sebi odgovoriti na poruku. Stvarno ne moraš. A jezi smešan, a nema potrebe. Osoba se dopisuje sama sa sobom, bukvalno. Ali dobro, mislim, generalno jeste smešno, pogotovo ovo, a jesi smešan, nema potrebe, kao ona bukvalno baca neku priču ovde. A dobro. Di si ti? Ante je ukraden za tržište organa. Lep pozdrav, saučešće obitelji. Ti nisi normalan. Vratit ćemo vam sina. Jetra su neiskorištiva, bez bubrega će naučit živit. Već dugo živi on bez mozga, samo vi njega vratite, moći on i bez bubrega. Kapiram da je ovo majka koja se dopisuje sa sinom, ali se sin pravi kao u fazonu da je ukraden i to. I na kraju ga keva zezne skroz. Ok, sada sam naletao na jedan mim koji mi je poslao jedan od lavova koji glasi: ideš spavati? Da. Mislim da je MyRateTube izbacio novi video. Oči otvorene širom u fazonu ne idem na spavanje, idem da gledam klip. Ovo je mnogo dobro, svaka čast kogod da je ovo napravio. Stvarno je legenda, da, i ako imate, na primjer, ako neko od vas zna još da pravi ove mimove, imate neke zanimljive ideje koje su, na primjer, vezane za mene, slobodno pravite i pošaljite mi, možda ću da napravim baš posebnu epizodu gde ću čitati ovakve mimove koji su vezani za mene, tako da eto imate to na umu. Online kupovina odeće, znači ljudi, ovo je sajt. Ili ti ono na Facebooku, nebitno da je Instagramu. Dobar dan, dobar dan. Sad on pošalje onaj smajli kao oči, onaj koji razmišlja. Mogu li vam pomoći? Samo gledam. Dobro, ovo je dobra fora, realno, koji kad odete stvarno u radnju, na primjer, i razgledate, pa vam neko priđe i kaže izvolite, vam treba nešto, ne, samo razgledam. A to mi je najgore, znači kad odem u neku radnju, na primjer, odem da gledam patik ili neku odeću, onda popizdim kada mi se nakači tako neki radnik i onako stoji iza i gleda me onako, prati me, neću li možda nešto ukrasti ili ne znam ja šta. Strašno. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode. Ako ste uživali, razvalite taj like, a znam da ste uživali, tako da hvala vam još jednom svima na neverovatnoj podršci koju mi pružate. Obavezno svi koji ste novi, pretplatite se na kanal, a mi pre nego što završimo s ovim videom, pozdrav ili shoutout ovom klipu ide za Marka Sinđelića. Hvala ti, legendo, što si deo lavovske familije i što si uključio zvonce. Ako i vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce i komentarišete kad završite. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!